zobaczyłem nosy kasnie, karoslety. Inaczej hrane było odlično, znači dobili smo sandwich. Nije kao jer s rybija da dobijete mnogo dobar obrok, nego smo dobili samo sandwich. Mi mogu da se bira da ćemo sir i slaninu. Ja sam normalno uzeo sir zato što ono vol vegan. Šanse je skroz suprotno. A i to da smo prvom kako je, pošto ima kao neke četiri vrste sira, pa sam te vidim kao to što je. Tako da, čak u povratku, pošto je ostalo sandviča, skjedeo se je prošla i pitao da li hoće neko još jedan, ja sam uzeo još jedan. Drugi put u Pekinga, pa treba izdržati. Evo, sletali smo na aerodromu u Frankfurtu. Luka je onako dobro putovao, mada nismo sedeli zajedno. Sada tražimo, pošto je ovo jedan od najvećih aerodroma, tražimo informaciju gde nam je kapija Z62. To je Nina rekla da je ovo deveti najveći aerodrom na svetu. I, je li na svetu ili u Evropi? Na svetu, a treći je u Pekingu. Sad idemo na treći u svetu. I onda ćemo da... Tako, eto, budite obavešteni. Ljudi, ne možete verovati šta se dešava. Ovaj aerodrom je toliko ogroman da mi sad ne znamo kako nađemo put. Ušli smo neki voz, znači da pređemo. Totalno je ludilo. Totalno je ludilo, ali budite uz nas. Ostavite u komentarima ispod šta mislite da ćemo stići na sledeći let do Pekinga. Ljudi, znači jedva smo stigli, našli smo ulaz. Sad ćemo vidjeti da li Nina nešto diluje. Evo, pogledajte, ona je sve unervozila. Unervozila se, počela da skida sat. A sad ćemo vidjeti da li je sve ok. Ostanite, stay tuned. Ljudi, pogledajte najsavremeniju tehnologiju kako da se brišu ruke. Znači uzmete, povučete, obrišete kako hoćete i samo pustite i gledajte magiju. 1, 2, 3, ne mešate. Opa! Znači, evo ga mađioničar. Ako mislite da su redovi u Srbiji dugačkoj, pogledajte kako i kada putujete za Kinu. Samo pogledajte li ovaj red. 3 miliona i to ne prijavljeno. Pogledajte, pogledajte li ovaj red. Pogledajte ljudi, znači nevjerojatno. Evo, Kristina ne može da veruje, smeje. Ne mogu da veruje. Ljudi, ukrcali smo se u avion za Peking. Evo, možete vidjeti, svi smo stigli. Smestili se lepo, neko sedi sam ovako, ali to je slučajnost. Ja sedim pored vođe puta koja je to namjerno stavila tako i eto. Pogledajte ovaj kompjuter ovde. Gledat će se filmovi. U stvari neće, Kristina je možda zabavna pa neće trebati gledamo film. Tako da vidjet ćemo se. Ajde, bit ćete obavešteni. Ljudi, ukrcali smo se u avion za Peking. Evo možete vidjeti, svi smo stigli. Smestili se lepo, neko sedi sam ovako. Ali to je slučajnost. Ja sedim pored vođe puta koja je to namjerno stavila tako i eto. Pogledajte ovaj kompjuter ovde. Gledat će se filmovi. U stvari neće, Kristina je možda zabavna pa neće trebati gledamo film. Tako da vidjet ćemo se. Ajde, bit ćete obavešteni. Ljudi, znači polećemo. Ne znam da li čekate ovako da upalimo svetlo. Pogledajte ovu modernu tehnologiju. Znači sad polećemo i putujemo sledećih 9 sati. Društvo traje Kristina. Koje ne vidite u ovom mraku, pošto nije upalilo svetlo. Gledajte, koji će ovo s kamerom? Ljudi, nalazimo se na 11.000 metara nadmorske visine. Upravo smo, Kristina i ja, završili Minions. Bio je odličan film i sad moram da vam pokažem jednu mnogo dobru opciju. Pogledajte, Best of Lausarinetu opciju. Live TV, live TV. Znači, neverovatno. Pogledajte, Euronews, zatim pogledajte, znači plejte u avionu i gledate Dortmund Stube. Neverovatno, live prenos. Sad imamo da li će tako, neće, nema veze, toliko danas. Na 15 minuta smo od Pekinga, neko je izmoren i je spavao celu noć, neko je ispavao. Neko je ispavao i oni tamo se spavali, oni sede do prozora. Vidite, ćebići nam trebaju ovde u Pekingu. Dobro da smo lepo sleteli. Ne ispavani, ali lepo smo sleteli. To bi bilo to za sad. Ljudi, stigli smo u Peking. Odmorni.
iako je nekima Kinez spavao na nozi, ali dobro. Evo vidite, sad idemo nekim kao prečicama, da ne hodamo puno, nego ovde je sve digitalizovano, što bi rekli. Pošto idemo u kompaniju Huawei, ne znam da li znate. Pišite dole u komentarima šta mislite kako će izgledati prvi dan ovde i šta ćemo raditi. Ljudi, ovaj aerodrom je toliko ogroman, vozili smo se 10 minuta nekim vozićem samo da pređemo s jednog kraja na drugog. I sad se nadamo da ćemo naći ženu koja će da nas sačeka, jer ako ne nađemo, to je to. Adio, mučači. Posle mnogo lepe dobrodošlice, jeli smo u Meku i sad nastavljamo putem zabranjenog grada. Evo, pogledajte kako su svi srećni, znači idemo u zabranjeni grad. Presrećni, presrećni prosto. I prelepi prosto. Evo, svi ovi idu ljudi u zabranjeni grad, možete vi da verujete. Evo ga, delegacija ide ka zabranjenom gradu. Stigli smo u zabranjeni grad, vidite kako je veličanstvena ova građanina ovde. If we move the slogans away, we'll see all the decorations away. Na okupljenju smo ovde. Predsednik nas gleda. Nije to predsednik, nego. Sad idemo ka ulazu u zabranjeni grad. Ja sam mislio da smo već ulazili u njega, ali tek sad ulazimo. Ljudi, ako ste si ikad pitali kako izgleda unutrašnje zabranjenog grada... Isto. Isto kao i spoljašnje. Samo isto. Ali to je podloga za neke sličice, vidite ovde sličice idu. Fotkaju se. U susret hladnom vremenu šta radimo, tako je. Tako je. Ne slikam. Dobro došli, sad smo na večeri ručku za okruglim stolom. Vidite kako lepa atmosfera ovde imamo. Pogledajte kako se vrti ovaj stočić. Imamo namešta nam temperaturu u zgradi. Znači sve je pod kontrolom. U zgradi. Eto tako. Za Huawei. Da nazdravimo za Huawei. To. Za Huawei. Da nazdravimo za Huawei. To. I posle napornog putovanja stigli smo u sobe. Nisu bračni kreveti, što je dobro. Evo, odlična sobica, mala, prikladna, mi imamo ovde za čaj da pijemo, vodu, sve. Ljudi, znači ovo je poslednji snimak za danas, ne znam da li se vidimo, da li se ne vidimo, ali nikad ranije u životu nisam legao, sad je 9:30. Luki se prispavalo, meni se prispavalo, ono, poželite nam laku noć i vidimo se sutra u day 2. Stay tuned.